imamo želje kolegi Saina, Marko Špica, 10 poena, odlična partija, to je učiti. Pa, mislim, nisam došao da pričam o pojedincima, nego o Radničkom iz Kragujevca u celini. Drago mi je da smo pobedili, ispoštovali smo sve u odbrani što su dogovorili u slačionici. Dobio sam šansu i iskoristio je ovaj najbolji mogući način i to je to. Našu ponovljenu odbranu sa ove utakmice, ako uradimo isto, mislim da ćemo dobiti sigurno. Na nama je sada da se pobrinemo za taj deo terena, odbrana će, napad će doći sam. Ukoliko nema pitanja za Marka, nema Marka.